Anu Poljovku poznaju mnogi Staropazovčani. Teško da iko ko prolazi Karađorđevom ulicom u Staroj Pazovi barem jednom nije primetio gospođu koja prodaje cveće ispred svog dvorišta i tako već 30 godina unazad. Narcisi su cvetali za dan žena. Počeli od tada, evo, svaki dan prodajem. Zumbula ima malo, pošto je hladno vreme, nije puno cvetao. I tako da, pa bavim se 30 godina i više. Vi svako jutro ovdje izlazite? Svako jutro i po ceo dan nekad. Juče sam 3 puta išla da berem. Ujutru, pa kasnije, pa onda predveče, reku, to ću ostaviti za jutro. Međutim, i sinoć sam prodala ono sve. Dokle vi, Ana, planirate ovako? Dok izdržim. Kako i sama kaže, iako je srčani bolesnik, svakoga jutra izlazi ispred svoje kuće i prodaje sveže ubrano cveće, a u ovom poslu održava je ljubav prema biljkama, ali i... Lekovi što pijem godinama već, srčani bolesnik, pa ujutru mi je teško kad je hladno, onda stavim šal preko usta. Na naše pitanje ko više kupuje cveće, muškarci ili pak žene, Ana odgovara sljedeće. Boga mi, muškarci kupuju i to kad stane kupi po 3, po 5 buketa, a žene 1, 2 kupe, muškarci više kupuju. Pogotovo vi mladi. Znači džentlmeni su, možemo da kažemo. I pre svega i kad plaća još i časti. Još i časti. Kaže za trud da vas častim. Posebna draž malih gradova je što unapred znate gde i u koje vreme možete sresti ista lica i iste ljude. Valjda zato i toliko vredi ova topla priča o gospođi Ani.